Između troje divnih pevača večeras biramo jednog koji će dostojno predstavljati Srbiju. Odbrojavanje za Beč počinje sada. Dobrodošli u emisiju koju smo svi sa nestrpljenjem očekivali. Večeras biramo predstavnika Srbije na najpopularnijem televizijskom show programu na svetu, na pesmi Eurovizije u Beču. Posle pune dve godine ponovo smo deo ovog show programa i zato smo se na početku ove emisije podsjetili nastupa naših takmičara, da se podsjetimo malo atmosfere koju nosi pesma Eurovizije sa sobom i da se podsjetimo i vernih navijača koji ovo takmičenje pasionirano prate iz godine u godinu, a neki od njih su i ove večeri ovde sa nama. Radio Televizija Srbije je ove godine poverenje dala našem najuspešnijem autoru kada je pesma Eurovizije u pitanju, Vladimiru Grajiću, i on je napravio tri kompozicije koje ćemo ove večeri premijerno čuti u izvođenju troje mladih, divnih, talentovanih pevača Aleksi Jelića, Danice Krstić i Bojane Stamenov. Vi ćete, zajedno sa našim stručnim žirijem, odlučiti ko će nas predstavljati u Beču, ko će biti taj pevač ili pevačica koja će pripasti ta izuzetna čast, a predlažem da sada odemo do garderobe i da vidimo šta oni rade u ovim trenucima. Vidimo da je koncentracija u punom jeku, da se pripremaju za takmičenje,
A nama je vreme da krenemo. Sinoć smo izvukli redosled nastupa naših takmičara. Prvi će nastupiti Aleksa Jelić, druga je Danica Krstić, a treća je Bojana Stamenov. Svi oni će ove večeri imati priliku da dva puta izvedu svoje kompozicije, a nakon prvog izvođenja ja ću vam dati znak kada možete da počnete da glasate. Za glasanje ćete imati 20 minuta. Dakle, u ovom glasanju, a glasa se po evrovizijskom sistemu, 50% učestvuju glasovi publike, a 50% glasovi stručnog žirija. Da vas još samo podsjetim da ovu našu emisiju, pored prvog programa Radio Televizije Srbije, možete da pratite i na programu RTS Digital, RTS satelitskom programu, na sajtu Radio Televizije Srbije rts.rs, kao i na zvaničnom sajtu Pesme Eurovizije eurovision.tv. Pažljivo gledajte, pažljivo slušajte. Došli smo i do trenutka kada ćemo prvi put čuti kompozicije Vladimira Grajića, kada ćemo prvi put čuti ovo troje divnih mladih ljudi i vidjet ćemo i koreografije na kojima su dugo i uporno radili. Krećemo! Rođen je 1976. godine u Beogradu. Sin je frontmena U grupe Dragog Jelića. Muzikom i plesom okružen je od najranijeg detinjstva, a sa 17 godina postaje najmlađi član baletskog ansambla Pozorišta na Terazijama. Za njega je ljubav sve. Obožava neprestano kretanje, muziku i Barcelonu. Na Beoviziji je učestvovao dva puta i jednom osvojio drugo mesto. Vidjet ćemo da li će 2015. godina za njega biti treća sreća. Ima samo 19 godina, svira i violinu i klavir.
već je poznata kao dobitnik prve nagrade u emisiji Šljivik. Kragujevčanka je, baš kao i Jelena Tomašević, sa kojom je svoj prvi javni nastup imala sa samo 6 godina. Svojim glasom zadivila je publiku i na otvaranju Svetske dečije olimpijade u Češkoj. Danica voli tradicionalnu muziku i zahvaljujući njoj već je proputovala pola sveta. Pitanje je samo, da li je sljedeće putovanje vodi u Beč? Trajali u ime ljubavi sve smo učinili, ti kazio si srce moje, a ja sam ti dopuštala, jedno drugo mi smo bili, loša procena kao ja. Druge mogu da te vole kao ja, za zrno ljubavi da mole, od hiljadu njih jedina znaj, suze ti čuvam za kraj. Ti si me lagao da neće pasti mrak, sam drhtala, ti pravio se ja, a sada umem mnogo bolje i suzu neku pustit ću. Laži što su bile tvoje, samo moje su. Rođena je 1986. godine. Više puta je dokazala da ima talenat. U muzičkoj školi završila je 3 odseka za gitaru, lautu i renesansno pevanje. Voli da sluša soul i funk, što se prepoznaje i u njenom glasu, pa je publika zove i naša Aretha Franklin. U horoskopu je dupli rak, što je čini ranjivom i emotivnom. Veruje u ljubav za ceo život. Njen moto je ko peva, zlo ne misli. Kaže da je velika sanjelica. Da li će je snovi odvesti i u Beč? Saznajmo zajedno. Dobrodošao u svet, sakriveni let. Nikog nisam pustila, dok te nisam pronašla. Sa tobom sam ja, sve što nisam bila, bele zastave, tebi sam razvila, ceo svet je moj, gledaj me, letim slobodna, ceo svet je moj, nebo je grana.
nekad kao svila bele zastave. Tebi sam razvila, ceo svet je moj, gledaj me. Smo dakle sve tri takmičarske kompozicije i sada je vreme da se spremimo za početak glasanja. Ove večeri glasate ovako. Dakle, glasamo po evrovizijskom sistemu, što znači da glasovi publike koji nam pristignu putem SMS poruka učestvuju sa 50%, a drugih 50% će činiti glasovi stručnog žirija. U narednih 20 minuta moći ćete da date svoj glas za prvu, drugu ili treću pesmu tako što ćete upisati broj 1, 2 ili 3 i poslati SMS poruku na broj 5556. Sa jednog broja telefona moguće je poslati najviše 20 poruka i ovo važi za sve mobilne operatere u našoj zemlji. Ukoliko nakon sabiranja glasova dve numere budu imale isti broj glasova, u tom slučaju presudit će glasovi stručnog žirija. To je to, to je taj trenutak. Spremite se. Glasanje počinje sad! A kada ih već toliko pominjemo, vreme je da upoznamo i naš stručni žiri. Sa nama ove večeri Ivan Ilić, kompozitor, aranžer i dirigent. On je i predsednik žirija. Druga članica žirija je dobro vam poznata Nevena Božović, vokalni solista i jedini učesnik na oba evrovizijska takmičenja, dakle i na dečijoj i na ovoj, kako možemo da kažemo, pod znacima navoda, velikoj pesmi Evrovizije. I treći član žirija je Goran Stankov, producent Beotona. Predlažem da ovde za trenutak zastanemo i da odemo na kratko u Beč da vidimo kako tamo teku pripreme za ovo veliko takmičenje. Thank you.
prelepi Beč čeka predstavnika Srbije i bit će to svakako veliko iskustvo za jednog od ovih mladih takmičara. A mi se sada vraćamo našem poslu, da vas podsjetim još jednom kako možete da glasate. Glasanje je već počelo, međutim imate dovoljno vremena, sve je to lepo ispisano na vašim malim ekranima. Glasamo po eurovizijskom principu, 50% glasova će činiti glasovi publike koji nam stignu putem SMS poruka, drugu polovinu čine glasovi stručnog žirija. Vi iz svojih domova možete glasati tako što ćete poruku sa brojem 1, 2 ili 3 poslati na broj telefona 5556. Sa jednog broja telefona možete da pošaljete najviše 20 SMS poruka, a ovo važi za sve mobilne operatere u našoj zemlji. Ukoliko nakon sabiranja glasova dve pesme budu imale isti broj glasova publike i glasova žirija, pobedit će ona numera koja je dobila veći broj poena od strane stručnog žirija. Sada ćemo još jednom čuti numere da vidite da li ste već ispravno odebrali vašeg favorita ili ćete možda promeniti mišljenje. Rođen je 1976. godine u Beogradu. Sin je frontmena U grupe Dragog Jelića. Muzikom i plesom okružen je od najranijeg detinjstva, a sa 17 godina postaje najmlađi član baletskog ansambla Pozorišta na Terazijama. Za njega je ljubav sve. Obožava neprestano kretanje, muziku i Barcelonu. Na Beoviziji je učestvovao dva puta i jednom osvojio drugo mesto. Vidjet ćemo da li će 2015. godina za njega biti treća sreća. Ima samo 19 godina, svira i violinu i klavir. Već je poznata kao dobitnik prve nagrade u emisiji Šljivik.
Kragujevčanka je, baš kao i Jelena Tomašević, sa kojom je svoj prvi javni nastup imala sa samo 6 godina. Svojim glasom zadivila je publiku i na otvaranju Svetske dečije olimpijade u Češkoj. Danica voli tradicionalnu muziku i zahvaljujući njoj već je proputovala pola sveta. Pitanje je samo, da li je sljedeće putovanje vodi u Beč? Rođena je 1986. godine. Više puta je dokazala da ima talenat. U muzičkoj školi završila je 3 odseka za gitaru, lautu i renesansno pevanje. Voli da sluša soul i funk, što se prepoznaje i u njenom glasu, pa je publika zove i naša Aretha Franklin. U horoskopu je dupli rak, što je čini ranjivom i emotivnom. Veruje u ljubav za ceo život. Njen moto je ko peva, zlo ne misli. Kaže da je velika sanjalica. Da li će je snovi odvesti i u Beč? Saznajmo zajedno. Dobrodošao u svet, sakriveni let. Nikog nisam pustila, dok te nisam pronašla. Sa tobom sam ja, sve što nisam bila, bele zastave, tebi sam razvila, ceo svet je moj, letaj me, letim slobodna, ceo svet je moj, nebo je granica.
neka kao svila bele zastave. Tebi sam razvila, ceo svet je moj, gledaj me. Ajmo, Grajo. Ti si tamo. I evo nas, ponovo smo zajedno. Čuli ste još jednom takmičarske kompozicije. Otprilike je ostalo oko 5 minuta do kraja glasanja, međutim vi to sve lepo možete da vidite na svojim malim ekranima. Nije zgoreg da vas ja još jednom podsetim kako glasate. Upisat ćete broj pesme koja vam se najviše dopada, broj 1, 2 ili 3 i SMS poruku pošaljite na broj 5556. Imate 20 poruka na raspolaganju koje možete da pošaljete sa jednog broja telefona. 50% glasova ove večeri će činiti glasovi publike, a drugih 50% sačinjavaće glasovi stručnog žirija. Dok vi glasate, ja prelazim do svog prvog gosta večeras, Vladimir Grajić večeras sa nama. Grajo, dobroveče. Dobroveče. Hvala. Dobro nam došao i kaži mi, pretpostavljam da njima nije bilo svejedno, da su imali tremu, ovo jeste veliko uzbuđenje, ti si ipak autor koji ima mnogo iskustva, međutim sigurna sam da ni tebi nije svejedno. Kakvi svejedno, još uvijek mi knedla u grlu ovde, želeo sam da se ispadne ovako kako ispalo i mislim da su svo troje toliko dobro odradili posao da im čestitam ovom prilikom. Svaka im čast. A zaista, jesu sjajni, zaslužili su sve naše čestitke, nikako ne smemo da zaboravimo koliko oni jesu mladi i koja količina ozbiljnosti i jedne sigurnosti u sebe je potrebna da se neko popne na ovu binu i ovako samo uvereno kako su oni to uradili i izvede nastup. Tako je, mnogo vere, mnogo vežbe, koliko je ovo samo dana i nedelja pripreme bilo s njihove strane, da ne pričamo o mom radu, ali i vere u to što rade, tako da mislim da su gledaoci to svakako videli. Ja sam sigurna da su i oni zadovoljni, oni nestrpljivo glasaju, a do tada bi ti mogao da nam otkriješ tajnu. Kako nastaje jedna pesma koja doživi takav uspeh na Eurosongu kakav je doživala tvoja molitva? Pa čudni su putevi, zaista. Molitva je nastala za koliko traje pesma, 3 minuta. Kao da mi neko levkom kroz glavu sipao nešto od ozga, ozbiljno. Znači, bukvalno se slivala sama od sebe i to su najbolje pesme koje, očigledno, to su najbolje koje tako nastaju. Misliš najiskrenije? Najiskrenije, da. I to je publika i prepoznala. Kad se same sklope. Da, zajedno sa dobrim Aritovim tekstom, zajedno sa Marinom neverovatnom izvodbom. Vrhunskom interpretacijom, da. Ali tu su sve stvari bile složene, onako kao jedan puzzle koji je fenomenalno sklop. Da, nešto je vodilo tu pesmu do uspeha. Međutim, šta mora da razlikuje jednu numeru da bi doživela uspeh na Eurosongu od ostalih pesama? Postoji li to nešto što se traži i što je prosto neki ključ po kome vi, autori, ipak se trudite da napravite kompoziciju?
Pa ona mora imati tu neku hitičnost, tog nekog prepoznatljivog refrena koji se može ponoviti vrlo lako i brzo. U poslednje vreme je jako bitno kako izvođač i izgleda i kakav mu je nastup i tako dalje. A ovaj, svakako i stil i žanr te pesme, znači da prati neke moderne tokove, a da opet bude drugačiji od svega što je, od svega ostalog što je takođe u ponudi te godine. Što se tekstova tiče, koliko je to važno? Koliko je važno da pesma nosi određenu prepoznatljivu poruku? Ili je negde bitno da prosto tekst bude dobar bez obzira na poruku? Pitam te to vrlo sa razlogom. Da. Prosto svedoci smo da poslednjih godina su pobeđivale pesme koje su imale izraženu poruku u sebi. Neodvojivo je. Znači, tekst bez muzike i muzike bez teksta prosto ne funkcionišu u ovoj vrsti umetnosti. Znači, podjednako je. Muzika i tekst su neodvojivi i tekst je strašno bitan. Ta poruka koja se nosi, šta se prenosi publici, jako bitna stvar. Koliko si uspeo da pratiš ono što su radile ostale zemlje do sada? Pesme koje su oni predstavili. Pa moram, da li si možda primetio neki trend? Moram priznati, iz Rudnika sam jako retko izlazio, tako da od radilo sutra, se ozbiljno od sutra ovih ću dana. Se time baviti. Čuo sam par nekih pesama, ima i dobrih kompozicija prosto, ali sad za sad ne mislim da su te neke zemlje od kojih se mnogo očekuje još uvek izašle sa nekim svojim izborima, tako da tek treba očekivati ono glavne konkurente. A kaži mi, je li rano da se krene sa ozbiljnom kampanjom? Za Beč konkretno? Pa ne, mi smo već krenuli, to je ono što je 100% sigurno i ovaj show večeras i cela ta priprema i rad na društvenim mrežama, sve je to u sklopu kampanje koja je krenula, ja mislim, još negde pre nove godine. Mene upravo iz režije upozoravaju da je svega nekoliko sekundi ostalo do kraja glasanja, dakle, glasanje je završeno sada. Nemojte više da glasate, glasovi koje budete poslali posle ovog trenutka neće biti uzeti u obzir, međutim, te poruke će biti naplaćene, tako da vam zaista preporučujem da ne glasate više. To je taj trenutak istine. Dakle, pobednik je, to je činjenica koja već postoji, a saznaćemo je za neko vreme. Pripremili smo do duše još mnogo interesantnih i pevača i razgovora za ovaj deo našeg programa. Kaži mi, šta ti očekuješ od Beča? Pa mislim da ćemo jako dobar utisak ostaviti tamo, to je 100% sigurno, jer kogod od ovo troje divnih izvođača bude pobedio, mislim da će imati svoje mesto tamo. Mislim da, pitali su me već više puta šta ja očekujem, koji su planovi, ciljevi, hoćemo li pobediti. Nezahvalno je bilo šta planirati u tom smislu, ali mislim da za zemlju Srbiju je jako dobro da se plasira u finale i da svake godine učestvuje, zato što prisustvo na jednoj takvoj velikoj sceni, a u ovom domenu umetnosti mi baš nemamo puno mesta gde ćemo se i puno prilika da se predstavimo. Mislim da treba Srbija svake godine i da učestvuje i da šalje kvalitetne pesme, kvalitetne pevače, a rezultat će svakako doći. Sa tom porukom ćemo da zastanemo na koji trenutak i vraćamo se odmah posle reklamnog bloka. Imali ste prilike da glasate za svog favorita, a sada možemo malo i da se opustimo. Neki od mojih gostiju večera su i sami preživjeli tu vrlo specifičnu tremu kada je takmičenje za pesmu Eurovizije u pitanju. Sa mnom je jedan od njih, Saša Mirković, producent Beotona, čovek koji je verovatno najzaslužniji za pobedu Marije Šerifović 2007. godine. Saša, dobroveče. Dobroveče i vama i vašim gledocima i dobroveče svim ljudima u studiju, pošto vidim da ih ima puno. Pun nam je studio, divne publike. Saša, pošto sam sigurna da večera svi imamo samo jednu želju, a to je da se ponovi uspeh kakav ste Graja, Marija, Mare i ti napravili u Helsinkiju, da li biste mogli da mi se na kratko setite te atmosfere? Da li je postojalo nešto specifično što vam je govorilo da će Molitva da pobedi? Postoje specifičan, pre svega, ja sam to puno puta rekao do sada i evo, premijerno kod vas u emisiji, pošto je ova emisija, mislim, nešto što voli i Srbija i Evropa da vide, a ove godine učestvuje i Australija na Eurosongu, tako da vidim da se to širi. Znate, nije lako ovim ljudima kad izađu na ovaj stage, čak i u studiju 8 Radio Televizije Srbije, kad imate ovakvu binu, kad imate ovakvu rasvetu, kad imate ovakav podijum, jaka svetla, sami od sebe oni se već osjećaju kao zvezde i nešto što moraju da opravdaju. Znate, to je već jedan onako, ja imam tremu kad sednem ovde pred vas i
pred ove lepe ljude. Ono što je bilo bitno za 2007. godinu, to je onaj srpski inat, naša dobra atmosfera u ekipi. I hoću da dodam jednu tajnu, malu, kad sam ja sa Vladimirom Grajićem pričao uopšte o pesmi Molitva, kako smo došli na temu da to bude molitva, ja sam Graj rekao jednu rečenicu, moramo da zamolimo da uđemo u Evropu. Onda se iz toga je nastala cela muzika i angažovao sam Leontinu da piše tekst. Međutim, Leontina nešto nije u tom trenutku bila, nije pod inspiracijom bila ili nije mogla da stigne i desilo se to da je, ja i Graja smo sedeli, gledali se šta ćemo da radimo sa tom pesmom uopšte i dođemo na ideju da to bude Saša Milošević Mare. Tako je Mare dobio zadatak da napiše tekst. Onda smo imali onaj što se zove projekat prvo pobediti na Beoviziji, pošto je tad postojao festival, znači nije ovako biran predstavnik na Eurosong, nego je moralo prvo se pobediti na Beoviziji, a nakon toga, naravno, na Eurosongu. To je bio naša misija. Dobili smo poverenje, moram da kažem, i građana, zato što su u velikom broju glasali, publika je u velikom broju glasala za Mariju Šerifović. Naravno, Marijin glas koji je, nema greške, znači jedan od najboljih vokala, rekao bih, na svetu. Znači, to je čast i raditi generalno sa takvim vokalom. U tom trenutku je Marija već bila pobednik na nekoliko festivala. Ja sam pre toga nešto, možda 7-8 meseci pre toga do godinu dana počeo da radim sa njom. Eto, to je... To je ukratko ta neka priča iz Helsinkija. Saša, ostaćete ovde, pričat ćemo mi još. Međutim, sada imamo, nisam bez razloga započela ovu priču o molitvi, zato što je to pesma koja nekako pripada ovoj večeri i pesma koju obavezno moramo da čujemo. Ove večeri ćemo je čuti u malo drugačijem izvođenju, onako kako je nismo čuli do sada. Sa nama su moje tri, dakle divne tri devojke koje su nas predstavljale 2013. godine u Malmeu, Mirna, Nevena i Sara izvode molitvu. Izvolite. Ni okada sklopim postelja prazna terasa, a život se topi i nestaje brzo ko dlanom od lan. Ko razum da gubim, jer stvarnosti ne primećujem. Još uvek te ljubim, još uvek ti slepo verujem. Ko luda, ne znam kuda, ljubavi se nove bojim, a da ne žive rane, više ne koliko puta sam ponovila to nebo zna, baš kao ja, da je ime tvoje moja jedina molitva. Oh,
mnogo vam hvala. Nevena, Sara i Mirna sada grade odvojeno svoje karijere, ali i dalje božanstveno zvuče kada su zajedno. Hvala, hvala najlepše. Devojkama, Grajo, kako ti se čini molitva u ovakvom izvođenju? Potpuno, potpuno genijalno. Njih tri su sjajne i sjajno pevaju i sjajno izgledaju. Pun pogodak. Ani pesma nije loša. Pa, solidno. Solidno. Saša, vi ste ove godine zajedno sa Radiotelevizijom Srbije koproducent ovog takmičenja. I sad ono što me zanima, postoji li neka strategija? Postoji li tačno određen način koji ćete slediti i koji bi trebalo da nas dovede ponovo do uspeha? Znate kako, Maja, male tajne velikih majstora se nikad ne otkrivaju unapred, tako je. Samo mi recite da li postoji. Naravno da postoji. Postoji, to je odgovor koji je zadovoljao. I naravno da, ja moram samo da kažem da Beoton i Radio Televizija Srbije, to jest Radio Televizija Srbije i Beoton su od ovog studija koji je stvarno prelepo urađen i produkcije koje je izvrsno urađena, ja po mojoj oceni je to tako, mislim da i publika deli isto mišljenje. Sad ulazimo u jednu završnu fazu, to jest ono što se zove, kad izaberemo našeg predstavnika, od sutra krećemo već drugačiju kampanju. Tako da, ovo troje mladih ljudi, oni su svi pobednici. Večeras svo troje je pobedilo zato što je pre svega na ovoj sceni su se nalazili i velika je ponos i čast da ovde budu. A za sve nadalje, naravno, Radiotelevizija Srbije i Beoton će predstavljati, naravno, u saradnji sa autorskim timom. I to vam je kao jedno dobro jelo. Kad se skuva, znači tu postoji šef kuhinje, postoje raznorazni ljudi koji utiču na to kako će to jelo da bude skuvano, a na kraju, naravno, i restoran u kom poslužite to jelo, znači tu zavisi od cene i tako se gleda ono kad se određuje, znači po onim Michelin zvezdicama, znači koje je bolje jelo i koje je bolji kuvar. Tako da, ja se nadam da ćemo postići, tako je, i da ćemo postići vrlo zapažen rezultat. Tome se svi nadamo. Naša sledeća gošća i dama koju ćemo uskoro čuti je Andreja Demirović. Andreja je, Grajo, 2009. godine, ako se ne varam, u Moskvi nastupila sa tvojom pesmom koja se zove... Ne, samo moram ti ispravim. Ona je nastupila sa pesmom Ralfa Zigela, ako se ne varam, a inače snimila moju kompoziciju nešto kasnije i pozvao sam je, pošto je pre svega moja sjajna prijateljica i ovo mi je jedan od dražih pesama koje sam napravio. Dakle, numera Odlazim, koju ćemo večeras čuti, je tvoja kompozicija. Tako je. Kako je nastala ta pesma? Čista emocija. Čista emocija. Ponovo. Slušamo Andreju Demirović. Da ti kleči jeftin čin ne zaslužuješ, rijeka suza, bijedna fraza koja vrijeđa sve. Da te slušam kako praštaš, ne, a znam da bi voliš me. Život s ožiljkom na tvome srcu, ne. Odlazim, mirno je, svako dijelo su riječi nasilje. Odlazim zauvijek, za nas je najbolje. Odlazim, al ti me opet vrijeđam sve. Ja te volim, više nema staro značenje. Naše strasti, moje niske su uništile. I da pređeš preko svega, ne, a znam da bi voliš me. Život s ožiljkom na tvome srcu, ne. Odlazim, mirno je, svako dijelo jadno je. Odlazim, čutim je, sve su riječi nasilje. Odlazim za uvijek, za nas je najbolje. Odlazim, al ti me opet vrijeđam sve.
Hvala mnogo, Andreja. Ovo je bilo zaista neverovatno. Leontina Vukomanović nam se pridružila ovde. Leontina, dobroveče. Dobroveče. Čuli smo naše takmičarske kompozicije i ti si pisala sva tri teksta. Graja je sve vreme pričao o tome kako je ta iskrenost važna, kako nešto izađe lako iz tebe kada je dobro. Ili tebi bilo lako da napišeš ove tekstove? Pa moram da priznam da kad pišeš tekstove na zadatu melodiju, u mnogome zavisi i od same melodije. Ukoliko melodija u startu te ne privuče i nije na neki način intrigantna za pisanje tekstova, ne bi mogla ni ja da se snađem tako brzo. Ali Graja i ja već neko vreme radimo zajedno i mnogo se sad već dobro poznajemo i uspeli smo negde da jedno drugom damo neki vetar u leđa i on kad su u pitanju tekstovi i ja se nadam kad je u pitanju malo neki dinamičan ritam. A ovo nije prvi put da smo sarađivali, daleko od toga mislim, ali negde mi je mnogo drago što je upravo Saša Mirković neka naša spona. Jer tako je nekako od uvek, od kad sam ja u stvari sa Sašom 2006. godine, pa do danas on je mene vodio na najbolji mogući način i sve najbolje stvari uradili smo zajedno. Eto, bravo. I moram da kažem, on je malo prepomenuo, ali on je počeo da radi sa Marijom Čerifović tako što sam ja prvo komponovala pesmu na radijskom festivalu sa kojom je ona osvojila 7 nagrada i ja sam je dovela u Beoton. Sa ženom da je Saša unapredi. Dobre i kvalitetne veze su među vama. To su da su vada što je tu isprepletano. Evo, već smo počeli da slušamo melodiju Eve Boto, još jedna pesma koju si ti radio. E sada ovde da ne pogrešim, takođe 2012. godina u pitanju, takmičenje za pesmu Eurovizije u Azerbejdžanu. Eva Boto je izvela kao predstavnica Slovenije ovu tvoju pesmu. Sjajna mlada pevačica iz Slovenije. Ja sam dobio poziv da napišem za Sloveniju te godine i napravio sam ovu kompoziciju. Naravno, mi se slušamo na slovenačkom, ali ovaj predivni srpski tekst, baš za ovu kompoziciju, upravo Leontina napravila, zove se U kamen i vodu. I jedno divno iskustvo iz Azerbejdžana. Hajde da čujemo pesmu do kraja. Dna, ni mi glas tvojo molu, vendar pa zavil mi ne bo, vektor beli zastav. Verjamem, da snova ujela se bova in žira. Jedna u nizu numera koje ćemo čuti večeras. Na pesmi Eurovizije različite pesme pobeđuju. Nekada su to nadahnute balade kakva je molitva svojevremeno bila, a jedna veoma živa i brza pesma je kod nas ubedljivo pobedila na Beoviziji. Reč je o pesmi Ludi letni ples. Kako je to iskustvo bilo? Pa to je pesma koja je proizašla iz druženja, jako dugog godina, višegodišnjeg druženja sa Ognjenom Amidžićem, Markom Konom i Aleksandrom Kopcem. Jer smo se mi par godina bukvalno družili nerazdvojno i sam nastala grupe Flamingos i jedno zajedničko maslo nas četvorice i ova kompozicija je prosto nastala kao mali eksperiment, ajde probamo da uradimo nešto što nije tako uobičajeno za ove prostore. I napravili ste nešto što je zaista ostalo kao i... Pa jeste, da, ova pesma je pobedila na Beoviziji, nažalost spletom nekih nesretnih političkih okolnosti te godine. Ova pesma nije predstavljala Srbiju i Crnu Goru te godine u Atini. A ostalo je to uverenje da bi dobro prošlo. Da, ja inače mislim što se tiče te pesme da bi vrlo dobro prošlo na Eurosongu. Sada ćemo da čujemo. Paris, London, Lisbon, Kiev, Moscow, Prague and Rome, Copenhagen, Bucharest, crazy summer dance, Berlin, Madrid, Amsterdam, Athens, Dublin, Liechtenstein, Istanbul and Budapest, ludi letni ples, crazy summer dance. Svi ste bili dobri, djevojke na balkonu, svaka čast. O, još jedan put, jedan levo, desno dva, jedan napred, nazad sad. Okay.
ostalo. Mi na danu čekamo proglašenje pobednika. Čućemo još jednu tvoju pesmu, posjetit ćemo se još jednom Beovizije. 2008. godina je u pitanju. Grupa Beauty Queens, pesma Zavet, za koju si rekao da ti je taj tekst posebno važan. Taj tekst mi je onako, pisao ga je Saša Milošević Mare i ta pesma je, te godine je Kosovo proglasilo nezavisnost i ta pesma je bukvalno nastala u jednom trenu kao žal za onim što nam se dešava i za tu nepravdu koja nam se dešava i poslušajte sad tekst, shvatit ćete koliko simbolike ima u svemu tamo. Devojke iz grupe Beauty Queen su i tekako pomogle Mariji Šerifović da pobedi sa numerom Molitva. One više ne nastupaju zajedno, međutim, rado su se odazvale našem pozivu, tako da ćemo sada čuti Zavet i grupu Beauty Queens. Nasivam pozlata zadnja kap na žednim usnama, sunca zrak iznad teških oblaka, stojiš tu sred moga nemira. Tako daleki nem, ja ne znam da li smem da svojim te zovem. Beauty Queens na ovom divnom izvođenju pesme Zavet. Idemo na proglašenje pobednika. Kako se osjećate? Ja sam stvarno uzbuđena kao da nešto zavisi sad od nas ili da... Ne smijem ni da pomislim kako je našim takmičarima. Držite im palčeve. Za koji trenutak ćemo saznati ko će biti taj koji će predstavljati Srbiju u Beču ove godine. Ja sada pozivam kontrolora našeg glasanja, gospođu Jelenu Glušicu, da mi se pridruži ovde na sceni. I u njenim rukama je taj koverat koji u sebi nosi sve odgovore. Dobroveče. Dobroveče.
Jelena, kažite nam kako je proteklo glasanje? Glasanje je proteklo u redu, nije bilo nikakvih nepravilnosti. Sve je ispravno, imamo pobednika. Da. Evo, izvolite. Hvala, hvala najljepše. Ja bih sada pozvala i naše takmičare da mi se pridruže ovde na sceni. Izvolite. Čujte, Saša Mirković je rekao jednu lepu stvar. Bili ste toliko dobri, toliko sjajni, svo troje ste pobednici ove večeri. Ja želim da vam čestitam unapred na divnom izvođenju koje ste imali. A idemo sada na proglašenje. Prvo ću vam pročitati kako je glasao naš stručni žiri. Jedan poen dobila je Danica Krstić. Dva poena stručnog žirija idu Aleksi Jeliću. I jasno sasvim, tri poena je dobila Bojana Stamenov. Čekajte, čekajte! Ovo je samo prvih 50% glasova, da vidimo kako ste glasali svi vi. Dakle, ovo su glasovi koji su pristigli preko SMS poruka. 4363 glasa, odnosno jedan poen dobio je Aleksa Jelić. .839 glasova, odnosno dva poena, dobila je Danica Krstić. I sada je sve jasno. Dakle, 10.547 glasova publike, što u prevodu znači tri poena, dobila je Bojana Stamenov. Pogodili su se glasovi stručnog žirija, glasovi publike. I imam veliko zadovoljstvo da proglasim da je Bojana Stamenov predstavnik Srbije na izboru za pesmu Eurovizije u Beču ove godine. Čestitam vam. Bojana, dođe kod mene. Čestitam ti od srca. Hvala. Bila si divna. I da na sceni u Beču zasijaš još jače nego ovde u Beogradu. Divna si, sve najlepše ti želim. Mi ćemo sada uživati još jednom u tvojoj numeri. Jako je uzbudljivo veče. Jesi li uzbuđena? Koliko si srećna? Presrećna. Koliko si srećna? Presrećna. Sigurna sam da jesi. Ja čestitam i ostalim takmičarima. Aleksa čestitam, Danice čestitam. Hvala. Hvala našim dragim gostima. A svi ćemo uživati još jednom u divnoj pesmi u izvođenju Bojane Stamenov. Došao svet, sakriveni me, nikog nisam pustila, dok te nisam pronašla, sa tobom sam ja, sve što nisam bila, bele zastave, tebi sam razvila. Ceo svet je moj, gledaj me, letim slobodna. Ceo svet je moj, nebo je granica. Nek sam drugačija, a u tvojim je očima istina. Sa tobom sam ja. Nekad kao svila bele zastave, tebi sam razvila, ceo svet je moj, gledaj me, letim slobodna, ceo svet je moj.